U želji da svojim učenicima pomognu oko profesionalne orijentacije, u tehničkoj školi uspostavili su saradnju sa nekoliko fakulteta iz Niša i Beograda. Danas su njihovi gosti bili predstavnici Mašinskog fakulteta iz Niša. Vi ste na mat videli, mi smo imali elektronski fakultet iz Niša koji je posetio tehničku školu i to dva puta u jednom mesecu. Posle elektronskog fakulteta došao je saobraćajni fakultet iz Beograda i evo sada mašinski fakultet iz Niša sa prodekanom i profesorom Manićem. Biće nam čast i zadovoljstvo danas da se družimo sa rukovodstvom mašinskog fakulteta, da sarađujemo. Ovo je divna saradnja i za učenike i za profesore. Ovde se pravi odličan plan naših budućih projekata koje ćemo da realizujemo i sa elektronskim fakultetom, svakako i sa mašinskim fakultetom. A pre svega dosta vodimo računa o opremanju škole. Moramo da zaista imamo najsavremeniju, najbolju opremu što se tiče mašinstva u ovom trenutku. Profesor dr. Miodrag Manić je, što bi se reklo, naše gore listi iz susedne Bele Palanke. Istako je da su učenici tehničke škole uvek sjajni studenti na njihovom fakultetu i održao predavanje pod nazivom Industrija 4.0, pametni proizvodi i pametna industrija. Mogu reći slobodno da jedni od najboljih đaka na Mašinskom fakultetu dolaze iz ove škole. I cilj nam je da postavimo još bolju saradnju, da se upoznamo sa studentima, da im kažemo da je studije na Mašinskom fakultetu dobro izabrati, da bi za svoju karijeru imali uspeha, treba da imaju neko znanje, pa je ovde cilj nekog našeg dolaska, predavanja, da ih malo upoznamo ili da im otvorimo vrata o nekim savremenim trendovima u industriji, industrija 4.0, pametne fabrike, pametni proizvodi, jer je to nešto što će ih sigurno dočekati u nekoj bližoj budućnosti na čemu će raditi. Prodekan Mašinskog fakulteta za organizaciju, profesor dr. Dejan Mitrović, istakao je značaj dualnog obrazovanja, odnosno sponu između škole, fakulteta i industrije. Da su ovde i prisutni gospoda iz Mišlina, što je meni jako drago, i sa njima naravno imamo i kontakte i saradnju u svim pogledima, i škola ima između ostalog sa njima saradnju u vidu dualnog obrazovanja, što je nešto što i mi prelazimo na taj način studiranja. Marketing ne treba, kada dođu kadrovi iz Mašinskog fakulteta, svi s uspehom rade u Mišlenu i to je dokaz da je ta saradnja obostrana. Pa upravo je to cilj, da svi budu zadovoljni. Interesi su možda na prvi pogled različiti, ali se oni u velikom procentu podudaraju. Tako da je nama od interesa da dođu dobri učenici iz ove škole kod nas na studije, a verovatno i privredi Pirota da dođu dobri inženjeri. To je na neki način garant uspeha. Amfiteatar tehničke škole danas je bio ispunjen do poslednjeg mesta. Direktor Dimitrijević istakao je da će još biti ovakvih predavanja, a sve s ciljem da budući studenti lakše odaberu željene fakultete i da ih kasnije što uspešnije završe.